sile su kad je bio radostan, veseo i zadovoljan. Baš tako ga pamtimo svi mi i kolege sa estrade. Teško će nam biti bez Šabana Štavića, ali ostaće njegova pesma koja će nadahnjivati buduće naraštaje pevača i sve poklonike narodne pesme. Neka je večna slava i hvala velikom Šabanu. Molim da minutom ćutanja odamo poštu našem velikom i nezaboravnom Šabanu.